publiku je osvojila svojom neposrednošću i elegantnim stilom. Ipak o Draganinom privatnom životu se ne zna mnogo toga. Popularnost je stekla kao sportska novinarka, a onda su usledili mnogi projekti u kojima je zablistala. Tokom svoje karijere nije puno govorila o svom privatnom životu, a jednom prilikom otkrila je da nije imala lako detinjstvo. Pred kamerama sam još od detinjstva, bila sam veoma opuštena. Prvo iskustvo na velikom setu imala sam u Istanbulu kada sam kao model snimala reklamu za šampon. Fenomenalna američka produkcija došla je sa brdom opreme, a ja sam bila tretirana kao filmska zvezda. Imala sam dublerku na kojoj su nameštali svetlo, a ja bih samo došla da snimim scenu. Prvi put poželjela sam da budem neko sa televizije. Kada sam to postala, shvatila sam da ovde nema glamura, već napornog rada, ali sam baš srećna, rekla je tada Dragana. Ona se tom prilikom prisetila i rata i ispričala da je izbegla iz rodnog Sarajeva i da taj period života pamti kao veoma traumatičan. Prvo pomislim na izbeglištvo, drugo, oca nisam